Neko putuje pogledom kroz beskraj svemira, milijarde galaksija sa zvezdama koje se približavaju i nestaju sve do pojave plave planete. Zemlje lepe kao ružin cvet iz priče o malom princu. Putovanje nemarljivim prostranstvom i vremenom prati praiskonski zvuk frule koje udišu i izdišu nečiju dobru dušu. I zemlja je sve veća i veća i mogla bi se tako plava zvati more sa pramenovima kopna na kojima ljudi žive. Kao što je porodica Ranka Šumara u kući na vrhu planine. Neko je pogledom za jedan tren proputovao milijarde svetlosnih godina da bi zastao i posmatrao kako se pali svetlost u planinskoj kući i u ramu tek osvetljenog prozora pojavljuje obris lica devojke. Dobar dan, draga. Kako si? Dobroveče, dragi. Dobro sam, ali od nas je noć i kaže se dobroveče. Mi nemamo noć. Da li sam te probudio, mila? Probudio si me kao što me budiš svakog dana i svake noći dok te čekam da mi se javiš. Nego, nisi se danas javio i nisi odgovorio na moj poziv. Imao sam duge razgovore oko dozvole da te posetim. Naravno, ako ti to još uvek želiš. Da li me to ozbiljno pitaš? Ozbiljno, najozbiljnije. Ja jedva čekam da te vidim. Pa ti mi sada vidiš, mislim uvek si me video. Uvek. Ja sam ti zavoleo kad sam te prvi put video. Kako ti danas izgleda? Prelepo. Imaš divan šal. Sviđa ti se. Da. Baš je lep i lepo ti stoji uz osmeh. Majka mi je isplela ovaj šal za put u Ameriku. Evo, ovde ću živeti i raditi jednog dana. San Francisco. A kad putuješ? Pa kad majka i otac ozdrave. I ja sam ti spremio jedan poklon za put. Za nešto duži put. Kakav poklon? Kakav duži put? Sve ću ti reći kad dođem, kad se vidimo. Kad ti poželiš. Dobio sam dozvolu da te posetim. Dobio si dozvolu da me posetiš? Da dođeš ovde? O Bože, kako je to lepa vest! Ma kako je to divna i lepa vest! Ali, zašto mi to nisi ranije rekao? Pa to je najlepša vest koju sam ikada čula. Dobio si dozvolu da me posetiš, da dođeš ovde. Da li je to moguće? Mila, javi mi se kasnije, molim te, majka izašla. Javit ću se ljubavi i reci joj da ću doći. Hoću, dragi, hoću ljubavi. Zašto ne spavaš, majko? Jesi lepa moja, nisam te odavno čula i vidjela. Jesi jedna dobra majka. Jesi. Kad ti ja kažem da jesi, onda jesi. Pa kao što sam ja dobra majka, toj lepotici koja pleše u sred noći, priča sama sa sobom. Pa ti pričaš sa sobom, majko. Pričam dušu. Pa ja vidim ovu sobu, vidim s kim pričam. Sviđa ti se moj šal? Pokazuješ ga tvom prijatelju? Razgovarali ste kad sam izašla? Razgovarali smo, majko. Dobro, vi stalno razgovarate. Da. Pa ja tebe nikada nisam lagala. Uvek sam ti govorila istinu. Sada mi je rekao da je dobio dozvolu da me poseti, da dođe ovde. I ja sam tako srećna, majko. Dobio je dozvolu da te poseti? Da dođe ovde. Jeste, majko. Molio ih je mesecima, od prvog dana kada smo se upoznali. Nego,
dalje sumnjaš da on postoji? Ti me to ozbiljno pitaš? Ozbiljno? Najozbiljnije. Ti me ozbiljno pitaš da li ja verujem da će te posetiti mladić iz nebesa? Daj, Mila, molim te, pa ja sam učiteljica. Šta sam ja tebe učila, dete? Šta sam ja govorila 8 godina? Da budem dobra, vredna, poštena, ozbiljna i... pametna! Pametna! To što ti radiš nije pametno. Nije pametno i nije zdravo. Ja ću se razboleti. Razboleću se gledajući te kako pričaš sama sa sobom, dete moje. A majko? A molim te, molim te, molim te, molim te, molim te. Trebala savjetuješ sa nekim stručnjakom, sa nekim ozbiljnim... Sa lekarom, sa psihijatrom. Sa lekarom, psihijatrom! Kaže, zašto si opsednuta glasom tog čoveka? Pa zašto te taj glas progoni mesecima? Ali on je mladić, majko. I on ima 35 godina. I kada dođe ovde, vidjet ćeš da je sve istina što sam ti pričala. Pa ja tebe nikada nisam lagala. Dragi mi, svaku noć svira, spava. A i sve lepše svira. A zašto si dragom rekla da najviše voliš frulu? Pa ispušta dušu svirajući. Bio je dosadan, majko. Svaki dan mi je pisao i pitao me koju muziku najviše voliš. Ja sam mu rekla frulu, mislim, da se reši malo. A on je to ozbiljno shvatio. A lepo svira. On ima dara, majko. I on te voli kao što te mi volimo. Njegov problem sa govorom rešit će sledećeg meseca kad odu u Moskvu. Pa doktor Vasa mi je to skoro rekao. Ni otac ne spava od kako sam mu rekla za te tvoje neobične razgovore. Ma šta si mu to rekla da ne spava? Sve ono što si ti meni rekla. Da se stalno čuješ sa tim mladićem iz nebesa. Ranko, pa zašto ne spavaš, Ranko? Boli te Bog, jel da? Pa pogledaj kako hoćeš. Slomit ćeš vrat zbog zvezda. 50. rođendan si mi kupio globus. Sve ostalo imam, samo mi je globus falio. Pa dobro, majko, svaka učiteljica mora da ima globus. Nego, zašto ne spavaš, tata? Pa kako da spavam? Kad je ovako lepa noć. Nigde na svetu nema ovoliko zvezda kao iznad naše kuće. Bog nas je pogledao kad nas je ovde naselio i ovolikom lepotom darovo. Kad je Dostojevski video nebo sa ovoliko zvezda, rekao je, samo će lepota spasiti svet, samo lepota! Dobro, Ranko, nego ja moram nešto da ti kažem. Mila mi je rekla da će nas posetiti taj njen prijatelj. Evo, malo pre mi je to rekla. A ja sam Bogu neizmjerno zahvalan što me baš ovde zaposlio, na vrhu ove naše planine, da čuvam njegovo nebesko delo. Pa ko će da spava od ovolike lepote? Malo su mi ova moja dva oka za ovoliku lepotu. Da, pa bilo bi dobro da imaš još 10 očiju. Tata, ja moram da ti kažem nešto važno i nešto lepo. Nešto... jako lepo. A ovo zvezdano nebo, ono je nebeski plašt koji se Bog ogrne kad krene u šetnju po vaseljeni. I kako se on kreće, tako zvezde svetlucaju. A ponekad leti i padu u naše jezero. Da mi je da ga samo jednom sretim, da ga jednom vidim, da mu se zahvalim, da mu kažem, dobri moj Bože, hvala ti što si mu dostojio tvoje milosti i tvoje dobrote, da se pojavim na ovom svetu i ugledam lepotu tvoga dela i zatkanu od svetlosti zvezde i svetlosti meseca. Klanjam ti se do zemlje koja me čeka kada ti kažeš da sam se nagledao tvoje božanske lepote. Ranko! Čuješ li ti mene, Ranko? Čuješ li me? Čujem te, Sojo, čujem te. Bilo bi dobro da me ozbiljno čuješ! Zavila mi je
je rekla da će nas posetiti njen prijatelj iz nebesa, Ranko. Mila dete, majka mi je nešto rekla, ali nisam ja to baš najbolje razumeo. Pa mi je nekog čoveka koji se javlja u snovima, u mislima, to je istina. Jeste, tako. Pa pričam sa Majom, sa mladićem koji se zove Maj. Maj. On se zove Maj. No, mesec Maj. Tako je, tako. Pa tako sam ga ja krstila. Njegovo pravo ime je nešto neobično. I onda sam mu ja rekla, zvaću te Maj. Po ovom našem mesecu kada smo se upoznali. A znaš šta mi on rekao? Šta? Rekao mi je, zovi me kako hoćeš, samo me zovi da te čujem. Ti ga zoveš. A i on tebe zove. A i vas dvoje razgovarate glasovima koje samo vi čujete. Tako je, tata. Pa oni tako razgovaraju već 1000 godina. Oni tako razgovaraju kao što ti i ja sad ovako razgovaram. On nju i vidi, Ranko. Pa malo pre je pričala sa njim i pokazivala mu šal. Priča sa njim i pokazuje mu šal, Ranko, čuješ li? Majko, molim te, nemoj da vičeš. Dragi je čuo kako vičeš, pa ti sad nešto priča, svirajuć. Znaš, i on ima svoj jezik. Da znaš ti kako taj dobri dečko tebe voli. Naprimer, juče mi je donao punu korpu tartufa, mislim i crni je beli sad, i napisao. Čika, Ranko, napravi mili ručak od ovih tartufa pred njen put u Ameriju. Ranko! O kakvim tartufima pričaš, čoveče? Pa crni mi beli sojom! Ma nju će posjetiti prijatelj iz nebesa, Ranko, koliko puta da kažem! Čuješ li? Čujem sojom. Malo da se presaberem, stavim. Dete, ja tebi želim još nešto da pitam. Majka kaže da taj čovek tebe vidi.